Ali evo, vraćamo se na ovu priču. Dakle, 3. decembra obeležen dan osoba sa invaliditetom. Klub osoba sa invaliditetom na Paliluli je organizovao jednu radionicu. O čemu se radi? To je nešto na što smo mi posebno ponosni, zato što nam ti ljudi daju primer koliko i kako se treba boriti kroz život. Ja sam onako bio potpuno oduševljen kad sam došao na tu njihovu izložbu. Oni su osnovali, da tako kažem, jedno malo preduzeće i slikaju, prave neke jako lepe majice. Ja mislim da tako neobične majice nemate nigde u gradu da kupite, sa potpuno neobičnim motivima, i prave magnetiće za frižidere sa simbolima Beograda. Ono što je dobro, ja mislim da su oni sve prodali tog dana i da negde sada se hvale da imaju, da tako kažem, povratni kapital da nastave tu svoju proizvodnju. Bukvalno je potpuno samoodrživo, ti ljudi rade veoma predano. Ja sam bio i u klubu invalida, ovo je bilo u našoj ustanovi kulture i baš smo zaista ponosni na njih. Mislim da je to zaista, eto da ponovim, dobar primer svima nama koji smo zdravi i pravi i mislimo da imamo probleme u životu. Kad pogledamo kako se neki ljudi bore koji su zdravstveno hendikepirani, onemogućeni da žive, ajde da kažem, život nas ostalih, zdravih, a koliko energiju ulažu, mislim da je to primjer za sve nas i onako pouka kad vidite, kad provedete dan sa tim ljudima. Mi često igramo šah zajedno, evo poslednji put sam igrao šah u klubu invalida pre mesec dana i 9-3 sam izgubio, trudeći se da nekako popravim skor. Mislim da je to dobar primjer za sve nas i da to i vi kao medijska kuća i uopšte mediji treba da potenciraju, zato što negde mi se čini da smo počeli vrlo brzo da se predajemo kad je neki problemčić, a kad vidimo primjer tih ljudi, onda nam sve bude jasno, shvatimo koliko nismo u pravu i koliko je ovo, da tako kažem, naše sa čim se borimo u stvari jednostavno. Tako je, da, i dati samo malo uložiti sebe u nešto i naravno i pomoći tim ljudima. Ja samo hoću da im pomognem, evo sada, da kažem, na telefone našeg kontakt centra 2694-429, znači fiksni telefon 2694-429 i mobilni telefon 064-8266-555. Možete da se raspitate i da možda poručite neku majicu, magnetić, ili ako imate bilo koju ideju. Sad pretpostavljam da će se ljudi javljati za jedan magnet, ali ako ima neka radnja koja bi želela da prodaje njihove proizvode, slobodno nek se javi, dobit će sve informacije, pa da negde tu njihovu sjajnu ideju i tu njihovu energiju svi podržimo. Da, to je dobra ideja, bliži se Nova godina, tako da će dobro doći poklončići. Dakle, još jednom broj telefona 2694-429, dakle to je broj telefona opštine Palilula gde možete da se javite, dakle ukoliko imate neku radnju, pa da naručite, dakle, magnete, šoljite, neke razne zanimljive predmete. To je pravo, da, radionica, ali pre svega jedno pravo preduzeće koje su oni pokrenuli. Mislim da je potpuno samoodrživo, zato što je to tako lepo i tako kvaliteta da kogod vidi i kupi. Imaćemo prilike, nadam se, da vidimo i kod nas, dovešćete nam te ljude. Ja nažalost nisam poneo to što su radili, ali možemo da organizujemo, da se družimo. Pripremamo smo za ulicu Otvoreno srce, mada to sad izgleda tako daleko, gde će oni, na primjer, opet izlagati te svoje rukotvorine. Kada pričamo, dakle, o humanosti, vi kao opština ste tu, dakle, da podržite mnogobrojne humanitarne akcije, tako će i sutra biti organizovan humanitarni koncert u ustanovi kulture Palilula, Sena Stamenković je u pitanju, a operska pevačica Nataša Tasić-Knežević i muzička omladina Beograda nastupa za decu iz Zvečanske i iz Vratišta. Dakle, 300 dinara je ulaznica, koncert počinje u 20 sati, dakle, Sena Stamenković, 300 dinara, ukoliko ste u mogućnosti da date više, onda svakako i ostavite više, sad novac će otići, dakle, deci iz Zvečanske i deci sa ulice. Ako mi pokušamo da živimo tu našu ustanovu kulture bez jednog dinara, da bude samo održiva, a neki dobri ljudi nam u tome pomažu. Kogod je bio na koncertu na otvaranju Centra svetske muzike koja radi Tuti, pevala je Nataša Tasić-Knežević, ja mislim da će doći ponovo. Jedan lep njen gest
led gest muzičke omladine Beograda, pogotovo što su sredstva opredeljena stvarno nekome kome je to najpotrebnije. Zvečanska i Svratište su negde opšta mesta naše humanosti i mislim da svi treba pomalo da im pomogne. Dakle, sutra u 20 sati scena Stamenković, u 20 sati, dakle, koncert Nataše Tasić-Knežević i muzičke omladine. Ne zaboravite da budete tamo i naravno mislim da vredi spomenuti